Dobar dan, danas ću pokazati po prvi put kako igram igrice. Znači, igrat ćemo Moj mali poni, pošto, kako sada da vam kažem, ovo je moj kanal i samo MLP. Pa zato ćemo igrati Moj mali poni igricu. Evo, ovu igramo. Vam lepo pokažem, ne vidi se lepo na mom tabletu, pošto sam telefon. Pokazat ću vam koje sve igrice imam. Imam Anđelu, Moj mali poni. Imam Nebeski kit. Imam Metro surf. Ili surf, kako god. Equestria Girls, devojke. I to je to, 5 igrice. Imala sam Minecraft, ali sam izbrisala sam neku cool igricu da radim. I instalirala sam je to, ovo Nebeski kit. Ok, vidim da imam interneta. Nemam. Uključio se. Isključio, jeste. Samo da vidim, ne vidim, no, povezala sam se. I bre. Da uđem sad. Tako. Moj tablet. Gameloft. Hasbro. Danas neću pokazivati moje ponije, pošto su mi tu. Evo su. I ovo je Twilight. Ćao, Ava Gordana igra igricu. Skloni se. Ti nisi sada u igri. Pojačam muziku, ali ja volim muziku. Vidiš se čuje. Mnogo lepa slika. I rare, prelepa. Mislim, koloratura, nevjerojatno, čekaj, tako su. Idem da gledam na telefonu, ne mogu da kameram. One thing. Mene želi. Nadam se da si se lepo vidi, jer ja moram lepo da gledam odavde. Jer ako ne gledam lepo, sve mi je užasno. Joj, ništa ne vidim na ovoj kameri. Sad je bolje. Dobro, nek se ovo sad samo. I čekaj, tako. I sad da uveđem. Ajde više, majko. Eto ga. Imam 37 ponija ukupno. Evo mi je Pinkie Pie. U odeći i Twilight u odeći. Tamo sam je našla. I ovo nisam nio. Dvije rainbow dešine, ovo je cool. Yes, mogu da se zustavim tiraka. Ajde. Ček za minut. Sam dobila neki poklon. Nisam. Ali sam dobila ipak nešto bolje. Htjela sam dugo 3000 da dam. Imam jednako puno para. Što je sad ovo drvo? Ovo si lijepo vidi. Imam također lepo. Izbrat ću rozu. I onda
ništa važno baš. Telefon mi je mali. A ipak mi nekad je, znate, ono već koči. Što sam sad htjela da vam pokažem? A da, ne to. No, ne znam da vam pokažem dijamante. Mislim, hoću, možda. Ajde, znam što pričam. Gdje mi je ruka? Evo je. Ne vidi se lepo na kameri. A da, htjela sam da idem kod Tireka. Inako ovo je španski jezik. Gdje je ovo šuma? Evo je. Pa da, tu hoću dođe. Ovu levu ruku da radim. Još nije, ipak ću si prema levom. Jo, mrzim svoj tablet. Što je zelena trava nešto danas. Tirek, gdje si Tirek? Ja, što je odratan. Eđavo ga. Kad sam istrošila sve na njega. Imala sam baš 100 i onda sam utrošila u prethodnih. Imam sada 1. Kad sam imala 100, to je fair. Kupi Tirek, ne smije isti. Što se dereš na mene? Ja! Idem do druge harmonije nešto da vidim. Jezik je španski, valjda. Ili koji je već jezik? Engleski definitivno. Time for the own for of me favorite things erase. Kako već piše, ne razumijem cijelo engleski. Kad nisam ni učila. Tek ću 3. razred. I wonder where the case called be. Ajde sam dobro uvijek početi. Ajde. Tako. Zar nisam čitala? I ovo sam čitala, to isto. I to sam čitala, ajde malo sa ovima. Koga? Majko mila. To. Have you Tirek heard it? You never know. Okay. Somehow you don't think they're doing work. Dobro, to je to što želim. U kući. Tako harmonija je gotovo. Ćao! Do vikend. Mrzim svoje noge. Motaka! Što sam se htjela? Da. Ja mrzim svoj telefon. Kad nekad koči. Jesam nije baš brzo. Za kura. To treba se plati. Mislim go. Ja da platim to. Ko se plaća to? Da vidim. Ja se platim. Evo, platila sam. Ne košta baš puno, ali ja i onako imam puno para. 1, 2, 3, 4, 5, 6 puno para. Ovo je Twilight, sad ću povećam sliku malo. Da se svi vide, ovo je Twilight. I lijepo dekturno, što je nekakva odvratna faća. Jer reti kako sam lepo smeška, prelepa je. Ona košta 25 dimanta. To se ja sećam, nisam je odavno kupila. Evo i Pinkie Pie ima odeću. Ja sam dobila s odećom, ali sa Twilight nekad se dobije na 9. nivu. Ja nisam pokazala koji sam nivu, ali da. Evo ga, čekaj. Nije ni bitno, pošto on...
Ništa se ne vidi dobro. Evo 57. 57. Mrzim svoj nivo. Mislim, voli ga i želim da dobijem još jedan nivo. Zato što čula sam jedna devojčica je na tom nivou dobila... Čula sam kada rešiš ti rekao da Twilight postane princesa. Ja mnogo želim da bude princesa Twilight. Zato što tu ima raznih avantura. Ona bi do sada trebalo da postane princesa, ali još nije princesa. Zato što je to teško postati. Ima malo dijamanta, ona je sigurno hakovala. Ja nisam hakovala, sam skupljala dijamante. Zato što hoću da skupljam za Rainbow Dash. A ja nemam Rainbow Dash. Vidite negdje Rainbow Dash. Pokazat ću vam, nemam nigdje Rainbow Dash. Vidi rekli ko skoče. Ja tebe ima magna. Kako zove ovaj? Krevard. Ne zove se inače on tako. A to je ta Manix.